Ja sam recimo na drugom programu Radio Beograda od 87. do 93. godine radio sa Radomanom Kanjevcem i Draganom Kremerom emisiju koja se zvala To je samo rock'n'roll. I pošto drugi program Radio Beograda nije imao ljude u stalnom radnom odnosu koji se razumeju u rock'n'roll, onda je na jedan put ispalo da kad god je neko na bolovanju ili na godišnjem odmoru, da mi uskačemo. I Tihomir Petrović, čuveni pevač džeza i zabavne muzike beogradski, je imao emisiju Sve bilo je muzika koja se bavila Evergreenom. I onda kad je Tihomir, dakle, ili na bolovanju ili na godišnjem odmoru, onda su meni davali da ga menjam. Ja sam se tome toliko radovao. Znači, ponesem brdo singlova, od kojih su naravno neki bili šuštavi i izgrevani, i pravio priče. O svakoj pesmi išao vašu priču u objašnjavanje. Ali, znaš, to radiš 10 dana u godini i onda naravno da si pun entuzijazma, energije i ne ponavljaš se. Da, i ne ponavljaš. I svaki sekund je važan. Svaki sekund je važan. Skup, da, skup. Ali ja sam najviše... Najviše sam voleo takve radijske emisije odrastajući, ali sam istovremeno najviše mrzeo vojitelje koji su govorili preko pesama. To je greh. To mi je bilo... Ovo je su to obožavali da rade, na mnogim stanicama su to obožavali da rade, a ja spremio kasetofon, ja stavio rekord, snimam sve i ona kad mi preko introa priča, znaš, ili kada uleti na pola, na refrenu... Ili kad puste reklamu na pola pesme. Eto, neki se nešto da su radili. Jingle. Na pola pesme jingle. Da, se ne sjećam iskreno da slušate sada, ne znam šta. Ali recimo... Škola Slobe Konjovića na Studiju B to nije imala. Dakle, pesma je bila zakon. Da. Slobe ispriča, vrlo svedeno, informativno šta ćeš da čuješ, pusti da odzvoni zadnji ton, ponovi neke informacije i idemo dalje. To je baš bila škola za za sve nas u krajnjoj liniji. Znači, ja sam, skoro sam negde pričao. Da, ponavljaj se slobodno, ovde ti je dozvoljeno. Kome smeta, ima mogućnost da promeni sadržaj. Da. Koliko mi nismo kapirali, recimo, koliko je muzički program Studija B bio uticajan za celu Jugoslaviju. Da. I za celu Jugoslaviju, mislim... Znaš zašto? Mnogo ljudi je slušao, bilo u Jugoslavenskoj narodnoj armiji u Beogradu i otkrilo Studio B i godinu dana su slušali program i onda se vraćali u svoje gradove i bili u fazonu kako mi nemamo tako nešto. Ali im je otvorilo vrata razna i da ne pričamo o tome da ljudi koji su kasnije u svojim sredinama pravili radijske emisije po uzoru emisija Slobe Konjovića, tako da o tom uticaju priča. Wow, vidiš, da, ja sam hteo da pomenem da je zapravo taj period i ekipa oko Slobe, ceo Studio B je tu da zapravo sve savremeno danas što znamo od tada, od 90-ih na ovamo, ljude koji su uticali na neki način na kreiranje sadržaja u kulturi najrazličitijeg, u muzici pre svega, na formiranje radija B92 i tako dalje, to sve dolazi iz tog jednog žarišta. Svi dolaze odatle. Da. Ali nisam nikada razmišljao, vidiš, o ovom aspektu da je to imalo širi društveni uticaj na prostoru bivše Jugoslavije. Služenje, to vojsci mi nikad nije palo na pamet. Služenje vojnog roka, koliko god bilo besmisleno izgubljenih godinu ili dana ili 15 meseci, je kod nekih imalo tu varijantu da im je proširilo vidike. Značajan uticaj, da. Mm-hmm. Ali vidiš, jedna stvar koja je meni nekako uvek kao pripadniku te generacije, znaš, mislim, ti i ja smo se upoznali... Kad si ti bio u obdaništu? Pa, otprilike, nije baš u obdaništu, ali sam imao 17-18 godina, kad sam tek počeo da radim, rahmetli televiziji Metropolis, početkom 2000-ih godina, i ja sam tada video, tada ti je izašlo, čini mi se, drugo izdanje. 2001. izdanje. Tako, 2001. Da. Drugi, tad smo se upoznali kad si ti došao, zapravo promovišaš drugo izdanje Euroko enciklopedije. To je posljednje koje sam ja zapravo čitao. Tako da sad izlazi peto. Peto. Da. Koliko se razlikuje od tog, od 2001. do 2005. Znaš šta se sve desilo? Od 2001. pošto je izašlo jedno izdanje i 2007. i jedno 2016. i svako je dopunjeno i stvarima koje sam u međuvremenu saznao vezane za prošlost, ali i aktuelnim stvarima, tako da je i uneo sam, pa ja ne znam sad, možda jedno 40-50 novih bendova, mladih bendova sa prostora bivše Jugoslavije i dopunio
puno toga, mislim, možda misliti tokom korone koliko sam se koncentrisano bavio time. Da, koliko si vremena imao time. Da, i koliko sam, nažalost, datuma smrti upisao u knjigu. To je jedno trenutku me baš depresiju hotila kad sam shvatio kako sam dopisujem kad je ko umro. A to je neminovnost pa i, svega. Jeste, naravno. Ali ajmo na veselije. Na veselije teme. Ali ono što sam... Izvini, teo sam da ispričam anegdotu. A, slobodno. Dakle, naravno da koristim internet maksimalno, naravno da internetu ne verujem ništa. I sad wikipedijska jedinica Zagrebačke country grupe Plava trava zaborava i između ostalog piše njihova biografija, dobrim delom se poklapa sa onim što ja znam, i piše kako su uvršćeni u country enciklopediju engleskog novinara tog i tog. I sad, nije da ja sumnjam, ali probam da nađem informacije o toj enciklopediji, ima da je izašla, da postoji, ali ne postoji PDF. Aha. I ja nađem, uđem u sajt tog lika, koji je onako slikan u nekoj idiličnoj prirodi, negde u Engleskoj, u velikoj dnevnoj sobi, kamin, kuće, knjige, sve kao film iz 19. veka. I ispod piše, ako hoćete da mi se obratite sa nekim pitanjem, molim bih vas da mi ne pišete apsolutno ništa vezano za country muziku i country enciklopediju, jer se više time ne bavim, ja sad izučavam, ne znam, nije ni važno, ptice. Ja mu napišem, ja se izvinjavam što ću da vam postavim pitanje vezano za country enciklopediju, ja sam taj i taj. I našao sam informaciju da ste vi u vašu knjigu uvrstili zagrebačku country grupu Blue Grass of Oblivion, Plava trava zaborava. I čovjek mi odgovara sljedećeg dana: zdravo Petre, želim ti puno sreće u tvom radu, ja sam pogledao moju enciklopediju, njih tamo nema. Pogledao sam u svoje fajlove i svoju arhivu, nema ih ni tamo. Izgleda je kod njih ključna reč zaborav. A dobro, duhovit, cinični engles. Da, brutalno. Ja ne bih umeo da napišem takav mail, samo bih voleo da umem da napišem takav mail. To je, ali kada sam video zapravo drugo izdanje tvoje enciklopedije, tada sam tim ono klinac, koliko sam ja imao tada, 19 godina, 18, 19 godina, ne, manje, 2001. Koliko sam je 2001. godine imao godina? 17? 17 godina, joj, bok se, malo, nemam pojma na što. Ne bre, koje sam ja godište, ja ne umem da računam, ja sam 82. godište, 19 godina sam imao, tako, 19 godina, bok te malo, ništa ne mogu da upamtim, niti da izračunam. Tad sam prvi put pomislio, čekaj pa, uopće se ne govori o bendovima 90-ih, to je tad i dugo bio slučaj u smislu, u nekakvom istorijskom značaju, znaš, da se ne govori, nekako su... Misliš u mojoj knjizi? Ne u tvojoj knjizi, nego u društvu, uopšte. Znači, kad god pričaš sa ono, kako bismo rekli, casualom, znači nekim kojim onako, govori se o zlatnim 80-im, govori se o... pionirskim 60-im, o, ne znam... dosadnim 70-im. Tako je, o valu, o ovome, onome, znači svemu se govori, ali se zapravo ne posvećuje, ne daje nekakav pečat ozbiljnosti, nekakav pečat... ne znam kako bi ti objasnio, ali me razumeš što ću ti kažem. Ne govori se o tim bendovima koji su nastajali u tom haotičnom vremenu i u nekakvom efektu koji su oni značajno ostavili. Kao te 90. su bile užasne na mnogo različitih načina, ali čini me da su muzičke bile strahovito plodne, ali da se tome nekako ne pridaje značaj. Ja sam, ili prosto mora vreme veliko da prođe. Ne znam. Naravno da je trebalo vreme da prođe, ja mislim da je sad to revidirano na pravi način, ali opet ću ti odgovoriti anegdotom. Prošle jeseni sedim sa Žikom Jelićem iz Jug grupe, ćaskamo svemu i svačemu i kaže meni Žika, možeš ti meni da objasniš kako je moguće da su tih groznih 90-ih godina ti mladi bendovi uspeli da naprave karijeru i da prežive? I ja sad pozvanu kao Žiko, celo večer će nam trebati. Evo možemo i ovdje, imamo još nekoliko sati. I pa nedelja posle toga mene Žika zove na žurku povodom njegovog 80. rođendana. I ja mu poklonim za rođendan knjigu Branka Golubovića, Goluba, Izgužvane misli, u
kojoj on detaljno opisuje o tome kako jedan mali bend iz provincije, mali punk bend iz provincije koji je protiv Slobe Miloševića, kako je uspeo da napravi biografiju. I dajem Žiki poklon, on otvori i kaže, sad ćeš da me teraš da čitam. Da, da. Pitao sam ga, je počeo da čita, rekao je da još nije. Ali hoću da kažem, zaista i iz današnjeg ugla misterija kako su ti bendovi uspeli da prežive, ne da prežive, nego da naprave, ponavljam, ozbiljnu karijeru. Herojski. Jako bitno. Ja mislim da je tu jedan od ključnih pogonskih materijala bio Inat. Jeste. I bilo je nekoliko ljudi koji su tu mnogo učinili. Evo sad i pokojni Zlatko. Tako je. Je jako puno, jako puno radio. I drugi ljudi su tu bili, ali inače pozdrav za Goluba, dogovaramo se Golub i ja, desit će da se, doleti. Da doleti, da, bit će Golub i Galeb u razgovoru, desit će se taj podcast, samo da on ukači trenutak kada se bude vraćao, pošto ni on sam još uvijek ne zna kada će to da bude ovde, pa ćemo da snimimo epizodu. I, i hvala ti na kontaktu. Ali čini mi se da nekoliko faktora je tu ključni bilo, prosto ja sam dete te generacije, odnosno ti bendovi su nekoliko godina stariji od mene. Ja sam prosto bio klinac koji je u to vreme konzumirao tu kulturu. Stasavao. Tako je. Kasnije sam postajao klinac koji je bio deo te kulture. Ali sa tim bendovima koji su, recimo, kažemo, ne, tu bih ja ubrajao, recimo, Sunshine, na primer, Prvi Gru, Voodoo Popa i Prvi, na primer. Bilo je tu Iceburn. Ali Iceburn je već malo kasnije, ja sam već bio, manje tu sam bio, generacijski smo jako blizu. To su već bili moji drugari praktično, ali ono što su oni radili pre toga, ti bendovi koji su bili, bio je Coyote Timo, Deda i Diaz, svirao zapravo gitaru Deda i Diaz, bio je Bloodbath, Staća je tu bio, pa Alek i ekipa je taj metal koji je bio, to je već pre mene, do čega se dosta teško dolazilo, ali to su već kraj 80-ih, početak 90-ih, ali tu je negde, znaš. To je imalo, bilo je prkosa, bilo je inata, bilo je besa. I to je ono što mislim da je negde generacija komuniciralo sa mojom generacijom. Nama nekako taj, nazovemo ga zlatni period, kako god da vole da ga zovu pre, jednostavno nije poruka korespondirala sa stvarnošću koju smo živjeli. Tako je, tako je. Ono je bilo svi marš na ples. A ovo je bilo svi marš u rat. Tako je, da. Dve planete. To, znači, kada se pojavio, recimo, Robin Hood, na primjer, kada se pojavila grupa, pa su imali, ovako, naslov, da li osjećaš bes? Takav naslov nije postojao 72. Znaš? Ne, naravno. to hoću da kažem. I onda, muzika je bila uvijek ogledalo društva u tom nekom pogledu. I to ono što je meni uvijek smetalo kad ljudi kritikuju da su muzičari ti koji kvare našu decu. Znaš te priče, naravno, da, to mislim, naravno. Glupost neviđena. A nekako da, ako išta treba da urade... Pazi, izvini, neki muzičari kvare naše decu, ali pripadaju drugim žanrovima. A onda ih ne bismo nazvali muzičari. Dobro, znaš, to je kao kad mi kažu... To sam ja ironičan. Da, to je kao kad mi kažu ljudi, mrzim novinare. Ne mrziš ti novinare, nego one koji nazivaju sebe novinarima. Copy-paste ekipu. Ali nisu nužno novinari, znaš. Naravno. Prekinuo sam. Da, nema veze, ne, nisi mi prekinuo, to ja meandriram, znaš. Ali to, u muzika, ako išta ogledalo društva, ako ti umeš da posmatraš muziku i muzičku subkulturu, kulturu, mainstream, pop, šta god, na pravi način, tebi će zapravo poslati jasne signale u kakvom društvu i kakvom okruženju živiš i ukoliko si roditelj, naša treba da obratiš pažnje kada je tvoje dete u pitanju. Pa, evo, sad si me asocirao, dakle, 82. godine, Dragana Kremera, muzičkog novinara, nas dvojica u to vreme radimo u Džuboksu, i emisija Ritam srca na Studiju B, i zove nas naš drugar koji je radio u istraživačko-izdavačkom centru Saveza socijalističke omladine Srbije ili Jugoslavije, i predlaže nam da napišemo jugoslovensku rock enciklopediju. I razumni i stameni Kremer, koji sa dve noge na zemlji, kaže, pa mi smo sad u sred novog talasa. Neprekidno se nešto dešava. Dok mi to napišemo, dok izađe, to će biti bajato. Ajde nešto drugo. I onda smo seli, Kremer i ja, i smislili onu knjigu Drugom stranom, koja je na neki način bila antologija najzanimljivijih tekstova
Jugoslovenskog Novog talasa. To smo radili zajedno sa pokojnim rock novinarom iz Zagreba, Darkom Glavanom, i zajedno sa pokojnim Davidom Albaharijem. I ta knjiga se pojavila u jesen 83. Pod nazivom Drugom stranom. I zaista, kroz te tekstove ti si mogao puno jasniju sliku o tadašnjoj Jugoslaviji da dobiješ. I o tom previranju, i o tim potpuno novim temama koje su se pojavile u popularnoj muzici.